Mi u nastavku jutarnjeg programa za sam kraj izdvojili smo jednu značajnu temu. Prošle nedelje smo govorili o globalnom naoružanju i da je počela svetska trka upravo za naoružanje. Međutim, danas smo posebno mesto u jutarnjem programu ostavili naoružanju srpske vojske. O svemu tome razgovaram sa našim uvaženim sagovornicima. Gospodin Petar Vojinović, glavni urednik portala Tango Six je sa nama. Dobar vam dan, pre svega, i hvala na izdvojenom vremenu. I profesor doktor Velibor Stević, pukovnik, dobar dan vama i hvala vam što ste ovde sa nama. Dobar dan i hvala vama. Evo, gospodine Vojinoviću, mi smo se družili prošlog vikenda, vi ste stigli iz Emirata i negde puni onako utisaka sa svetskog sajma naoružanja. Međutim, videli smo da se svet za nešto priprema. E sad, gde je tu Srbija i kada govorimo o našem naoružanju, to će svakako i pukovnik možda da nam obrazloži tačno šta je ono što imamo, što nemamo i tako dalje, ali gde smo tu mi u odnosu na Evropu i u odnosu na svet? Pa, zavisi kako se gledamo. Dakle, ukoliko se gledamo to iz vojno-strateškog ugla neposrednih opasnosti, pretnji, rizika, dakle, to svakako postoji. Imamo jedan mali, zapravo malo veći problem što smo okruženi NATO-om. Dakle, u toj nekoj konačnoj krajnjoj igri malo šta možemo da postignemo, ali imamo jedan jako interesantan aspekt vojno-industrijske priče, odnosno te jedne industrije koja je ravnopravna po konceptima, dakle, proizvodnje, zarade, sirovine i svi ti stvari sa ostalim industrijama, ali je vrlo specifična i vodi poreklo kao i većina stvari iz bivše Jugoslavije gde smo dosta toga nasledili. I možemo da, dakle, podelimo tu priču na sposobnosti Vojske Srbije koje imaju veze, kako sam rekao, sa okolinom, gde smo tu, da kažemo, eto, potpuno okruženi jednim dominantnim savezom i možemo da analiziramo tu industriju, koliko ona je interesantna, koliko doprinosi državi, koliko generiše, da kažemo, tih aspekata koji se kasnije prenose i na ekonomski razvoj države. Dakle, tu je negde oko 11 glavnih kompanija namenske industrije koje dominantno proizvode nešto što je već u doba bivše Jugoslavije bila enormna industrija municije, lakšeg naoružanja, ali i tada za Jugoslaviju veoma bizarno za zemlju te veličine i te snage, neke prilično napredne borbene sisteme od, ne znam, podmornica do borbenih aviona. I sada je to otprilike slično, dakle, ono što se najviše troši, ajde da kažemo municija, manjih, većih kalibara, do tih podjednako interesantnih, kompleksnih borbenih sistema gde vi morate u to da uložite, da to razvijate, da onda tražite kupca. Igrom slučaja, tih 10 kompanija je 11 kompanija, to je nekde oko 20.000 ljudi koje otprilike rade između, daje, kažem, 15-20 hiljada, indirektno je tu, ne znam, 50-60 hiljada ljudi, njihovih porodica. To posle mora da se proda. Dakle, s jedne strane imamo većinu tih kompanija koje su na državnom budžetu, jer je to veoma kapitalno intenzivno. Dakle, morate da nabavite mašine, morate da školujete kadrove i to je veoma sporo. Ali, eto, imamo neke rezultate. Evo, pre neki dan je objavljena jedna informacija koja još nije zvanična, da je Jugoimport, SDP, državna kompanija za trgovinu na naoružanje vojne opreme, da je prodala svoj jedan najbitniji proizvod, Noru B-52 Alžiru. I prve informacije su da je to negde oko 3 diviziona, odnosno 50-ak tih mobilnih, odnosno pokretnih haubica. Dakle, Alžiru, zemlji koja je prilično, eto, ovako, zbog raznih aspekata interesantna i to je jedna četvrta ili peta zemlja koja je taj, recimo, projekat još iz Jugoslavije, koji je još neko Jugoslaviji projektovao, pa onda se to godinama, jer to ne može brzo. I eto, tako da, ovo što, kad smo prošle nedelje pričali vezano za Abu Dhabi, to su sve neke sitnije priče vezane za vazduhoplovnu tehnologiju, bespilotne letelice i ostalo. Ovo, na primjer, je prilično ovako, da kažemo, veliki posao, veliko sredstvo koje u Alžiru, konkretno na njihovoj toj evaluaciji po tim informacijama, pobedilo francuski ekvivalent haubicu Cezar. Tako da, eto, da zaključim da
s jedne strane je to priča o, da bi trebalo da se razdvoji, dakle, Vojska Srbije, odnosno taj vojni esnaf i ta mačka se slaže. Slaže se sa vama, da. Dakle, nešto što je bezbednostni aspekt i industrija kao takva, dakle, namenska industrija koja je prilično ovako značajna u poređenju sa ostalim koji imamo u Srbiji. Da, evo, pukovniče, i kada pričamo o tom globalnom svetskom naoružanju, znamo koliko velika sredstva će Srbije izdvojiti i uložiti u svoju namensku industriju, ali takođe ono što znamo od podataka, naoružava se i susedna Hrvatska. Da, ja bih samo krenuo od reforme sistema bezbednosti. Nažalost, mi smo 2005. 6. 7. i 8. i 9. uništili našu vojsku. Mogu da kažem i nažalost, ja sam bio generalni sekretar. Ja kako sam to tada zvao i sad zovem, to je bilo rasturanje vojske. Dobro. Od tog perioda, do današnjeg dana, to ne može da se uporedi koliko je naša vojska ojačala i koliko smo mi postigli. Kolega je izneo neke podatke sa najnovijeg sajma, naoružanja, koliko je to bilo divljenja i koliko je to naš štand, koliko je posjećen, bio posjećen i tako dalje. Te 10-11 firme koje rade sada za našu zemlju, našu Srbiju, one ne mogu da proizvedu koliko sve traži da kupi to naoružanje. Vi ste samo spomenuli artiljerijsko jedno oruđe, to je Nora. Nora je odigrala veliku ulogu i dok sam bio komandan dole u Surdulici 135. i prilikom ulaska u KZB i dok sam bio komandan 37. motorizovane brigade u Raški. Prema tome, interesovanje za naše naoružanje iz dana u dan je sve veće. Posebno napomenuli ste jednu državu našu, naše komšije. Oni su jako zainteresovani, uplašeni. Mi smo sa njima potpisali taj podregionalni sporazum 1996. U stvari, tada je SRJ potpisala, Hrvatska, Bosna i Hercegovina i SRJ. Oni sada traže da se taj sporazum promeni. Zašto? O kontroli naoružanja. O kontroli naoružanja. Zato što su oni videli da Srbija svaki danom sve je jača vojno, jača. Jača svoje vojne potencijale, jača potencijale, ljudske potencijale, jača svoju logistiku. Povećava se, naglo se povećava potražnja našeg naoružanja, naše opreme. I da počnemo redom od oklopnih jedinica, pa da onda pešadije, pa onda ratno vazduhoplovstvo i protivvazdušne odbrane. Svi su to sistemi koji su savršeni i koji su sada predmet interesovanja ne samo ovde u našem regionu, nego i šire. Posebno, to kolega sad je bio dole, bio je na ovaj sajam i on je video koliko interesovanje bilo za naše bespilotne letelice. Što bi o tome malo možda kasnije, da ne bi ja... Nekom drugom prilikom ćemo to, zato što nam je isteklo vreme, ali ono što želim da uradimo, evo, za sam kraj, da zaključimo celu ovu priču i da kažemo da, evo, vi ste dali fantastičan primjer, idemo u dobrom pravcu, to je ono što je možda i najvažnije i sa tom porukom se i ste se i vratili sa sajma. Pa da, svakako, kažemo, iz tog dela industrije zaista disproporcionalan broj artikala koji su, dakle, na prodaju, neki će biti i prodati u narednom vremenu, tako da za veličinu zemlje zaista disproporcionalna investicija. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu i što smo govorili o ovoj temi, a ova tema je izuzetno značajna ne samo za Srbiju, već i za ceo Balkan. Hvala vam što ste bili deo jutarnjeg programa. Poštovani gledalci, evo, završili smo današnje druženje, naše jutarnje druženje. Ja vam želim lijep i prijatan ostatak ove nedelje, naravno uz nas i uz naš program. Doviđenja.